Evo dokaz nekog bukvalno malog deteta koji samo zna da psuje. Tipa prozivanje nacionalističkih naroda, znači nije tipa ono jebe ga jebe te, nego baš ono što bi ono Englezi kazali straight forward. So, tako da ovo je baš, znači ima neki možda neki sitjošni mentalni problem, tako da tako da što sad kazati, zato što ovo samo psuje, a evo šta mu piše u nalogu na Instagramu. Dakle, na Instagramu njemu piše zaprati da vratimo Jugoslaviju, a psuje svakog. Dakle, šta mogu kazati osim ovaj slučaj bukvalno za sažaljenje i da mu je dakle potrebno lečenje. Da vidimo šta će dalje da napiše. Znači, dakle, možda ipak ništa, tako da je to ljudi otprilike to. Ovom prilikom pokazujem da ima uzdrmanih klinaca koji žele zlo svakom narodu. Tako da u sljedećem klipu se gledamo. Ćao, ljudi.